Dobrota nema cenu. To je davno naučio Dragan Pejić iz Bora koji danas živi u napuštenim prostorijama železničke stanice. I pored teških životnih i finansijskih okolnosti, uvek se odazivao na akcije dobrovoljnog davanja krvi, ne očekujući ništa za uzvrat. Ipak sreće i njega pogledale jer su se pojavili humani ljudi koji su mu pružili ruku podrške. Stomak nema ogledalo, ali ljudi željen sa sjelice. Da se ne kupam na polju, dovoljno da pročitam i ja da upalim sijalicu kao čovek, da pogledam televiziju. Ništa mi više ne treba. Ja sam čovek koji je zadovoljan pošto radim privatno, znate kako. Danas zaradim 500 dinara, ja sam zadovoljan, na sutra 5000, isto sam zadovoljan. Nisam čovek koji ja lapljim. Jedan trgovinski lanac pomaže Draganu sa mesečnom donacijom od 10.000 dinara, te se višestruki davalac krvi odmah uputio u nabavku, a potom su predstavnici dobrotvora obišli njegov privremeni dom. Ne može čovek da ostane imun na ovakve stvari i ne može da ne pomogne. Nama je jako drago što smo uspeli da se uključimo celoj ovoj, da kažem, u celu ovu akciju. Nadamo se da će se još ljudi priključiti koliko toliko da mu olakšamo život, ali zaista nam je jako žao i tužno je kada vidimo da postoje ljudi koji su zaista jako dobri, zaista čine jako dobro dela da prolaze na ovakav način. Kada je javnost saznala kako živi humani beskućnik, u sobi bez struje i vode, počeo je da prima socijalnu pomoć, a ima takođe nagoveštaje da će mu biti obezbeđeno zaposlenje. U Crvenom krstu svima je dobro poznat jer je dobrovoljno dao krv 142 puta.